Iko, molim vas, koleginica Selma vas je pohvalila da ste bili veoma, veoma aktivni na dopunskoj nastavi. Yes. Jeste, odlični su bili. Bravo. Odlično, to mi je baš drago što čujem, ali budite dobri da na brzinu proverimo učinak te dopunske nastave. Sa ovim izveštajem koji je profesorica Selma napisala za gospođu Angelu Merkel, mi smo dobili u njezinim očima ogromni ugled i imamo šanse da pre marta uđemo u Evropsku uniju, zahvaljujući vašem... A samo mi učitelj, samo mi! Kada? Dakle, ne može se u Evropsku uniju ako ne... Samo preko ove Angele Merkel, je li tako? I ako ga primiš. Ču se bre, budala, ja. Učite mi, ja ću jednu stvar da kažem koja nema veze sa tim. Kako? Izvoli. Ja hoću da objasnim one barikade zašto se prave. Nemoj da ljudi ostali budu zabljeni. Ja znam jedini i osnovni razlog što se prave barikade tamo u Mitrovicu. Koji je razlog? Sve to zbog palme iz Jagodine. Pa mi šiptari smo se okupili svi po 18 dece da se preselimo u Jagodinu po detetu 1200 evra. Oni stavili barikade da ne bankrotira palma. Razumno je. Konačno Srbin čuva Srbina, bre. Hvala, hvala na objašnjenju. Yes. Molim vas, Đuro, vi kao čuveni ljubavnik iz Crne Gore... Nemoj danas da se javati. Vama sledi pitanje. Prosto, molim vas. Koliko se potroši kalorija tokom seksa? Pa nema on ne to. A moja radojka oko 500 moja radojka kalorija potroši. Moja oko 440. Ba jo, profesor, nema to veze. Da? U Crnu Goru mi na seks potrošimo 2000 kalorija. Laže mi. Ne laže, moram sam i obraz izgubio. Bez Mila ostako laže. E, sad ti verujem. Pa 100 kalorija izgubimo na seks, a 1900 dok se isfalimo. Janez, ja, molim vas. Ja sam veliki stručnjak za seks. Vi ste čuveni seksolog, to znamo. Vama sledi pitanje. A šta? Ovako, postoje razni praznici koji se obeležavaju na razne načine. Molim vas, po vašem cenjenom mišljenju, šta mislite, koji je dan najprikladniji da se proglasi za dan seksa, ljubavi i seksa? Čujte, o, pa tu ima nekoliko kandidata, mislim nekoliko dana bih ja predložio. Najpre bih predložio drugi prvog, pa onda prvi drugog, a može i prvi prvog i drugi drugog. Pa kako hoćete, eto, te četiri kombinacije, može? Ajde, sede, budu. Pa šta fali? Ništa, ništa u redu je. Geđo? Molim. Molim vas. Direktno pitanje, kako vi i Radojka stojite na ljubavnom planu? Radojka. Pa ne znam šta da vam kažem. Stojimo dobro, onako. Mislim, dobro stojimo, evropski stojimo, profesore. Ali, mogu vam reći, ne znam šta da vam kažem, mislim, mi stojimo evropski, ali vlada Srbije ne stoji nikako. Šta sad to? Kako se ti ima veze? Što se tiče seksa, a u vladi Srbije nema seksa uopšte. Pa nema. Pa sve familija između, zato kecaju naš pošten narod, bre. Ozbiljno. Eto ti ga sad. Pastore. Ja od kad sam slab u seksu, samo se politikom bavim i povezujem to dvoje. To da znate. Moram. A ne dolaziš. Gospodine Hrvoje, vi ste... rođeni gospodin. Zahvaljujem. To se da videti. Ali izvinite, molim vas, mora pitanje da bude kako vi stojite sa seksom. Pa sad ću vam reći. Da? Vidite, mene moja Laurica tretira kao da sam okolo kućno lajalo sa nadguznim mahalom. Šta? Šta pričaš? Objasnite to bliže. Ne može. Ne tirate kađu u kelu. Molim vas, ne bih to tako rekli. Pa više bih rekli kao cuko ili pas, kak bi rekli vi.
Pa, znate zašto? Zašto? Tjera me da joj budem vjeran. Ajde, Hrvoje, bre, sram ti bilo, sram ti bilo. Razbila ga ona petljevska kukuriku koalicija i ne zna šta priča. Ne zna šta priča, kamo ni da peva. Ova Ivica Dačić, Medeni Koljačić, kad zagrli onoga Krko Babića i krenu da šetaju po Knez Mihajljavoj, e, znate šta pevaju? Šta? Ivica Dačić, šta peva kad zagrli Krko Babića? Šta peva? Ja, Vragoljan i moj deda, kad krenemo smetna gleda, dva mangupa vidi vljada. Piko! Ja? E, on stoji sa... Molim vas, kako vi stojite sa seksom? Katastrofalno. Šuti vam ti. Profesore, ja i moja zvekira to radimo rijetko. A zašto? Profesore, u zadnje vrijeme, kako to radimo, ona uvijek dobije temperaturu. Pa je li visoku? Ha? Je li visoka? Jeste, 1,72 m. O, budalo, gdje onda dobro? Sedi, Tiko, sedi. Bole mi, koleginice, vi ste u pravu, prilično su napredovali. Ma da, da. Da, da. Đuro. Izvolite, profesore, sve me pitajte, znam svako pitanje, ne znam nijedan odgovor. Čime i zašto se hvalite da ste se razveli od Ljeposave? A se fali, ne daj Bože, profesore, da se fali. Nikad se nijesam falio. Jes, jes. Pa i to je za ljude, brate, ti nesporazumi, profesore, razumije? Pa nisam ja Nataša Bekvalac da se falim, pa novine da pišu o tome, čuješ? Pa, to... Nije ona Nataša Bek... Bakljavac. Ona je Nataša Bakljavac. Jeste. Od kad je bila sa ovoga mogaća zima, svi je zovu Nataša Bakljavac. Dobro. A dobro, jeste imali... Jeste imali advokata, jeste se podelili, mislim, na imovinu? Imali smo, profesor, otišli smo lijepo, ljudski, kao normalni, zdravi ljudi kod advokata, njoj su lijepo pripala djeca. Mene su, pripalo biciklo i auto, a advokatu kuća i garaža. O, lešo mi se te. Lešo mi se da se te. Replika, kako? Izvolite. On laže, bre! Da! On laže da se raz... Lažeš da se... Zašto lažeš da se razveo? Ne laže... Ja sam te vidio pre 3 dana kako cepate drva ti i tvoja Ljeposava. Ama nijesmo cijepali drva, nego smo dijelili namještaj, profesore. Izvinjavam. Rasime, ajde ustani. Ajde mufti guze. Recite vi nama, ako imate 50 dinara... I dobijete od Rasima Ljajića još 50. Koliko je to? To ti lako. Čekaj, imaš 50 i dobiješ od Rasima Ljajića još 50. Još 50. Koliko ti još... 50 dinara mi ste. A kako 50? Kako 50? Pa imaš 50. Imaš 50. I ovaj ti daj još 50. Rasim Ljajić ti da 50. Ama 50 dinara imam u džep. Pa vi ne znate matematiku. Kako 50? Ama možda ja ne znam matematiku, ali ti ne znaš Rasima Ljajića. On nikome ništa nikad nije dao. Fiko. Ja? Molim vas. Čujem da vas je gospodin Dodik zaposlio u Turističkom savezu Republike Srpske. Izdajniće! Sram ti bilo! Tiho! Morao sam negdje raditi. Prešao sam iz Federacije Bosne i Hercegovine i tamo sam radio u turističkoj organizaciji. A što i dalje ne radite? Pa izbacili su me, profesor. A zbog čega su vas izbacili? Ma pusti, izbacili me. Zbog mog reklamnog slogana. A kako taj slogan glasi? Moj reklamni slogan iz Federacije Bosne i Hercegovine glasi: dođite kod nas, vaše auto je već kod nas. Jasno je. Hvala. Ja ću da se nadoveže, protestiram, izdajnik, da pređe iz onakve divne zeljene države u onu Republiku Srpsku katastrofu. I treba, kod ljudi je došao da radi, kod pravih ljudi, bravo Fiko, bravo. Sram da ti uđe, nikada ti ne izađe. Hoću jednu stvar da kažem koja je trenutno bila aktuelna. Kada su se u tu istu Republiku Srpsku u sred Banja Luke sastali sljedeći: prvi reket Srbije Boris Tadić, prvi reket Republike Srpske Milorad Dodik i prvi reket Sveta Novak Đoković. Sve reketaši u Gjero, izvali. Ja bih samo malo do sada dovežem. Nemojmo ovoj čeks, nemojte o politici mnogo, profesor, ja imam svoje mišljenje o političarima.
Da čujem. Za mene su političari najsličniji pelenama. Šta? Znate zašto? Kako? Pa treba ih češće mijenjati iz istog razloga. Pogotovo ti tvoji crnogorski političari. Moji su najbolji. Molim vas, tiho. Izvolite, Hrvoje. Ja bi prije svijekite... Ve crko, da Bog da je. Na zdravlje, na zdravlje. Na boljest, na boljest. Vidi kakav je. Samo da vas pitam sve, da li znadete zbog čega beton puca kad Fiko hoda po njemu? Ko šta da puca to? Beton zašto puca kad Fiko hoda po njemu? Pa zašto? Pametniji popušta. Dobro. Janez, imam ja jedno pitanje za mene. Yes. Ja sam najzgodniji ovdje, znam. Dobro, sad, poslije ćemo. Recite vi meni. Danas u ovom savremenom svijetu jako je teško naći partnera, je li tako? Joj, užas. Strašno. Statistički gledano, kakve muškarce žene najviše vole, recite vi meni? Čujte, proučavao sam, to je dosta komplikovano. Znate što? Statistički gledano, žene, recimo, najviše vole muškarce u roze košuljama. Pa daj. To nikad ne bi rekli. Nevolja je što, na primjer, 90, dakle 7% žena, najviše voli muškarce u roze košuljama. Ali 97% tih muškaraca ne voli žene. Napredovali ste, hvala, hvala. Gedro, molim se. Molim vas. Da. Zašto ste vi Srbi toliko zajedljivi? I poznato je da se radujete kad komšiji crkne krava. Tačno, raduje. Vidi, zloba ga je pojela kako se osušija. Da. Zašto je to zbog toga? Profesore, gdje živite? Mi Srbi zajedljivi. Da. Pa da. Mi Srbi zajedljivi. To nije tačno, bre. Mi Srbi da želimo da komšiji crkne krav. Yes. Pa to nije tačno, bre. Mi Srbi smo otišli korak dalje. Šta korak? Oktavu dalje više smo otišli. Evo, recimo, da mi je komšija Hrvat, to jest Hrvoje, da mi je komšija i Demi, recimo, eto, njih dvojice, ne, Bože, da ne uzimam dalje. Da pri... Njih dvojice, da su mi komšije. Ja ne bih voleo da im crkne krava. Nego? Ja bih voleo da meni crkne komšija. On je nacionalista. Ja si šli nacionalista. Priznaj da si nacionalista. Priznaj da si nacionalista. Dobre nacionalista, bre. Ja nacionalista. Mrziš nas. Ma on voli meso. Molim vas. On mrzi nacionalizam isto koliko mrzi Hrvata i naši par. O, pa to se već zna. Ja hoću nešto da demantiram njega. Odmah, kako se kaže to, replika. Izvolik. Replika. Oni pričaju nešto Kosovo, ovo ili on. Ja kažem da je Kosovo multietničko. A daj. Multietničko. Angela Merkel nam je to rešila kad je dođila Kurkaši Šotačija. Rešila, Kosovo je multietničko. U Kosovo žive Albanci, Šiptari i Arnauti. To je multietničko Kosovo. Interesantno. Je samo jedna nacija. Rasko. Zoti. Kako se zove on, bre? Rastko. Kako? Rasim. A Rasim. Ima celo prezime. Pa dobro. Rasim Ugljani zvani Mufto. Dobro, moj. Mufti Guzlija. Dobro, moj, Rasko. Dugo vas nije bilo, je li tako? A nisam bio tu. Da li ste bili bolesti ili ste putovali po svetu? A ne, bio sam za Bajram, za ovaj muslimanski praznik, bio sam kod Fika u goste. Odlično. Jesi, veoma kolegija. Vratim ovo što je bio za Ramazan kod mene. Kako ste prošli tamo? Fenomenalno. A moram ovo da vi ispričam. Došao sam kod njega, on me sačekao na autobusku stanicu. Ko te sačekao? Fiko. Sačekao. Sačekao. Imate li mi pazarci kola nego sa autobusi? A dobro. A to ovaj bio pazara Šuća, prevod, zbog šta ti je. Ja otišao, kupio dvije kese bombona, on je šećerlema, sladoleda, ono, i ušao kod njega. Pošto on ima sedmoro djece. I ušli u kuću, kad doćeš, on je, ajde, merhaba, ajde, uđi, fata mi je sila, neku pitu. U stvari nije fata, kako mu se zvaše žena, zvekira. I ona, deca, bogoti, babo, daj slatkiša, daj slatkiša. Kad Fiko kaže, zvekira bona, ako kaže, damo djeci slatkiše, kaže, neće jest pitu za ručak. Kaže, pa šta ćemo sad? Pa kaže, daj mi taj ključ od ostave dove, kaže, bombone sakrije, pa onda kaže, posle ručka.
Joj, kaže Fiko, evo mi, kaže, ruke odbrašna, dela majke je na učkuru dimnja i ključ od ostave. Kad doćeš Fiko da povuče ključ, povuče i učkuru dimnja i od gaća. I njoj spadnu i dimnja i gaća. Kad hoćeš, bo, deca uzela i zinula u p***u, nikad nisu vidjeli. Zinula! I on šta će brže bolje, uzme onu kapu i stavi da deca ne gledaju. Kad zvekira da uzme, da podigne one gaće, čučila se, kad onaj mali mujica s druge strane, babo, babo, daj taj u kapu, evo sad na ovu stranu. To Pedra! To Pedra! Da ja bježno mi pozdrav. E, mufti guze, ali si mi simpatičan. Smanjuj, Geđo. Nemojte iskorišćavati gostoprinstvo. Tako je, izvolite, tako je, profesore, to ne valja. To dođe u goste, pa sva šta radi tamo. Tako je. I ovdje se samo fali, profesor. Ma jel? Ja ću sad nešto iskreno da mi rečem. Da mi nastavim ovo našu priču što smo počeli. O čemu? Izvolite. Znate šta je nezgodno, profesore, za muškarce? Kad mi tako pričamo, još ako malo dođeš iz kafane pa kući, razumiješ ti men? To je strašno, profesore. Tako ja jednom, da se pofalim, skinuo se pred Ljeposavom. Ljeposava, vidi šta ima, pogledaj. Onda nešto pogleda Đuro. Volim ja tebe, ali bogovi nešto, ti je mali. Jeste možda mali uz tebe, Ljeposava, ali dobar tehničar. Vala ti je mali, pa da inženjer. Zato bolje da čutimo. Iskreno. Izvolite, Hrvoje. Ja bih malo o Fikovoj povijesti da vam pričam. Kad je Fiko bio, mada je to teško za povjerovat, ali on je nekad bio mali. Normalno. Nije uvijek bio djed. I kad je Fiko tako bio mali, ide sa njegovim babom, znate. Babo krenuo da kupi pivu. Ide Fiko točkara pa njega, babo, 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 kup mi žvakaću, babo, kup mi žvakaću. Bioš bolan, bjebola te žvakaća. Babo, babo, kupi žvakaću, bila kupi žvakaću. Bioš bolan, bjebola te žvakaća. Joj, babo, kupi žvakaću. Vidio babo da ne može, da neće popit na miru pivo i kaže, ma evo ti žvakaća, jebola te žvakaća. Joj, babo, falec, babo, uzme Fikonu žvakaću. Znači, znači, ovako, poče praviti balon, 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 jedno, pući onaj balon. Kad babo je ovako, puh, šamarčinu. Šta je, babo? Jebrate, žvakaće, tebre, šta god ti kupim, ti moraš da popocijepa, ti ga podereš. Izvolite, Gedro. Ja ne dozvoljavam, pošto sam ja inače ekolog, u slobodno vreme, ja ne dozvoljavam da se drugi življavaju nad zelenima i da maltretiraju naše zelenilo. Ja, ozbiljno, profesor, ovaj Hrvoje, njemu je tata tolika stipsa da to nije normalno. Evo nešto da vam kaže. Kad smo se upisali školu, evo ima 5 godina, profesore, i sad sedeo ja sto pored u kantini i za drugim stolom Hrvoje i ovaj njegov tata, onaj buzga, ona hrvatska. I kaže, tatko, hoćeš li mi šta kupit da me častiš što sam upisal policijsku akademiju? Ovaj kaže, naravno, sinko, kupit ću ti sladoled. Kupio mu sladoled. Sad, pred polazak u 5. razred, ovaj kaže, Hrvoje, dobro, tata, da li bi me sad častil? Završio sam 4, evo, krenuo sam u 5. razred. Da li bi me časti nešto? Kaže, hoću, sinko, častit ću te. Kažeš šta hoćeš. Kaže, ja bih popil pivo. E, budalo jedna, hoćeš pivo posle sladoleda, ne ide. Dovi se ću pivo. Meni je tata kupio pivo kad sam se rodio, bre. I nije sladoled, nego smrzoliz. Pa smrzoliz. Molim vas, Janez. Kaj je bilo? Vi kao dobar poznavala seksa, znate bezbroj definicija seksa. Jeste. Ajmo na brzinu da čujemo šta je to seks. Najnovija definicija seksa vam je stručna, ovako, filozofska. Izvolite. Filozofi kažu... Filozofska. Jeste. Kažu ovako, pazite učiteljice, ovo je za vas važno. Slušam. Seks je, kaže, senzacija koja prouzrokuje situaciju kad muška lokacija ide u žensku destinaciju. Da li shvatate konotaciju ili možda želite demonstraciju? Odlično je, hvala. Hvala.
Mariko! Ja? Molim vas. Vi ste prošli put ostali dužni pesmicu za koleginicu Selmu. Jeste naučili? Hvali se. Dajte da je čujem. Ovo je ona pačinička, jedna ona kratka. Izvoli. Ima mora, ima rijeka, crku ptica iz daleka, daj mi go ona što si rekla. Sedaj! Đuro. Izvolite, profesore. Molim vas, posle vašeg propalog braka, vi se odmah viđate sa Stankom sa Vilusa. A sve li znate, profesore, vi ste kao udba. Ja sve to znam. Sa Stankom se viđate. Ja ne zove tvoj čovjek. To je Stanka. A Stanka. Ja rekao Stanko. Ona je htjela mene nešto da da, apropo ove pjesme, fikove. Došat ja kod njeg na kafe. Kafenišemo mi tako, profesore. Pa šta ćete, drugo i ne možete. I onda mi. Molim vas. Kafeniš, evo rakica, ode ona u sobu spavaći, u profesora nema je pola sata. Ja sam zabrinuo za njeno zdravstveno stanje. Odem u sobu, kad imam tamo, šta da vidim, ljudi. Onda kao majke rođena, vezala se lisicama za krevet. Opa! Đuro, uzmi od mene šta god oćeš. A ja ti, profesore, dokopam televizor, onaj daljinski, satelinski, i biješ kući. Djeca gledaju, uživaju. Jedno. Da. Šta reći, eto? Hoćete da nam ispričate onu anegdotu? Pa moram? Pa moraš, jel najavite? Ja sam to vama privatno ispričao u holu, i sad moram pred svima. Pa moraš. Ako ste raspoložni, izvolite. Pa kad ste već navalili, mislim, ajde. Kad zbog učiteljice, vidi ajde, kako te gleda. Ajde, ne može čega stidjeti. Žalila se moja Radojka ovom seksoterapeutu da je loš seks sa mnom. Meni nije jasno zašto, meni je dobro sa njom, što njoj ne bi bilo loše, ja uvijek uživam. Pa ja, njemu super. Pa ja, zavisite Đubre, šta je rekao, samo je bacao u trošak. Kaže, pošto kažete da nije baš zainteresovano ovo ono, kaže vi lepo, kakva vam je predigra, pita Radojko. Kaže, predigra odlično, odigramo kolce i onako goli uz čačak ili uz užit odigramo i onda se dovatimo. Kaže, a kako goli? Kaže, goli. E pa kaže, sad promijenite, kaže, pre nego krenete u predigru, čim se on pojavi u sobi, treba da vas vidi kako ste u jednom divnom seksi vešu. Neka bude za početak crne boje, crni komplet, uzmite čar, haltere, pojas, gaćice, brus halter, pa i male one rukavice, kaže ovo ono. I Radojka, ne budi lenja, svu šteđevinu potroši na gaće čipkaste. Ja dolazim kući, mrtav, umoran, otvara vrata ovako, ima šta da vidim, ona čarape, ono, izgleda ko bomba je. Ja ovako rekao, Radojka, ne okolišaj, govori, jel deda umro? Brata Štira! To je klasičan lažov, vidi mu se iz očiju kad priča da laže. Što je zbog naočara? Ja sam učio na času istorije i to verujem u taj udžbenik. Gdje kaže, razgovaraju Kraljević Marko, je li tako se zove? Kraljević Marko i Miloša Bilić. I kaže Kraljević Marko Miloša Biliću. Miloše Obiliću. Napadaju Turci! A Mila Šobanić kaže, jel sa prve ili sa pinka? Ne znaš da ih više ima. Uključiš turska serija, mama turska serija. Jeste, ili iz Pursadžija. Ajde, čujete to. Počeo sam decu da zovem Selim, Mismet i oni kako se zove. Sedaj. Hoćeš Šukrija sve po turskim serijama. Rekao sam Šukrija, kad ti udarim šamar, neš da bude lišće pada, nego Šukrija pada, pička. Šukrija pada, pa šta je. Šukrija pada. Krvoje. Ja nisam htio reagirati, ali na njegove priče o seksualnom životu moram se umiješati. Moje? Pa nije ni čudo što se Radojka Smradojka Radodajka žali. To je situacija jedna, onako, kad se sprema za seks, geđa.
I sad onako, oni su u krevetu i pogasi svjetla ih i samo onako Radojka čeka, ovaj se, te se meškolji pa šuška, pa dok se ovako, pa onako, pa onda, pa pa cing, pa toing. Ona kaže, joj Milojko, joj crni Milojko, ćeš da upalim svetlo ako ne možeš da ga nađeš. Pa Zarat, izvolite, molim vas. Pre nego što ste došli na ovaj kurs, čime ste se bavili? Iš, to. Ja sam ko mali mnogo voleo one pozorišne daske koje znače. Odlično. E, pa me ta zdao u stolare. U stolare? E, sam mu fali jedna daska u glavu. Pa ne bije. Fali jednu cijela stolarija, ja da ne. Cijela stolarija. Imam jedno pitanje za vas, profesorice. Kažite. Ali pripremite se onako stručno, uzmite vazduh jer imate dobar kapacitet. Jesam. Šta je to, učiteljice? Da li znate? Bumbar jeste, pčela nije. Jel znate šta je? Bumbar jeste, pčela nije. Pa šta je to? Ne, bumbar ne znam, ja nešto negotivim te zagone. Ne, znate li ne? Ne znam. Pa bumbar, bumbar jeste, da li? A bumbar jeste. Fiko! Ja? Molim vas. Ti. Crkva da Bog da. Da zdravlje. Molim vas, Fiko, dajte mi neku poslovicu. Poslovicu? Da. Kuku. Zrno po zrno pogača, aj sad. Kamen po kamen, pita od kamena i to savijača. Fiko, vi ste inteligentan čovjek. Pa ste vi zajeban. Kažite nam, odakle dolazi struja? Struja? Da. Ništa lakše, iz džungle. Odakle? To iz džungle. Iz džungle? Pa ne može. Pa moj babo, sinoć, kada je nestalo struje, kaže, oni majmuni opet isključili struju. Pa jesu. Tu sam. Vi uporedo studirate i pravo, je li tako? Bravo, čestitam. Samo ti zmiji. Molim vas. Kažite nam šta je potrebno za vjenčanje. Za vjenčanje? Da. Potrebna su dva svjedoka, profesor. Tačno. A za razvod? A za razvod jedan komšija. To je duro legende. Može i poštar, može i poštar. Može i poštar, može i poštar, ne mora komšija, može i poštar. Jedina žena koja zna gde je muž, to je udovica. To je 100% tačno. Ja da vam kažem. Tako sad će Zvekira da zna tačno gde je Fiko. Ako da staviš stranke, prešao si kod Dodika, izdajice. Bez dobacivanja, molim vas. Bez dobacivanja. Izvolite, Krvoje. Ja moram prosvjedovati s malim zakašnjenjem, ali moram. Ovdje govori kako smo mi Kroati, Stipse i Cicije. Što nije točno? Mi smo jedna evropska raskalašna nacija. Pa evo primjera, njegovi Piroćanci, znate. Znate kaj radi Piroćanac kad mu izbije požar? Šta? Pecne vatrogasce, pa će ga možda nazovu. Na mobilu. A vi ste Cicije. Janez, molim, draga. Ste vi meni. Ja znam da ste se vi razvodili. Jako često, da. Da. Kako su izgledali ti vaši brakovi? Čujte, moji brakovi, prvo da vam objasnim. Ja sam, dakle, dvocevka po ubeđenju. Znate, volim i muške i ženske. Pusti žena, ne znam možda. Tako da moja prva žena vam je bila žensko, znate. Pa nije valjda mečka. Mečka ne znam, nisam probao. Mečka ne znam. Yeah. Mečka je super, bro. Evo, znate, prva ljubav zaborava nema. Evo, ovo znam. Mislim, e sad, vidite,
To pošto je bila ta prva moja žena, bila žensko, malo je bila muškobanjasta, onako imala je brčine, ne mogu da kažem, ali je bila zanimljiva. Jedino što je nastao kurzšluss, to je svađa kad je tražila od mene u sred seksa da joj govorim prljavštine. Jeste, onda sam ja probao prljave čarape, prljave gaće, tiganj, šporet i to, ali nije vredelo. Nije vredelo, razveli smo se zbog nerazumevanja u jeziku. Dajte mu keca, učitelj. Zašto? Hvala što ste to podijelili. Eto, da te ne poznajem, mislio bi da nisi normalan. Gedo, volim. Šta to toliko pišete? Da pa nešto hoću da zabele, znate, meni šta god da se dogodi lepo ili ružno, a da je zanimljivo, ja to pribeležim. Pametno. Znate šta je bilo skoro? Šta? Da li da vam ispričam? A kaži. Išao sam u cirkus sa Radovikom. Ne, ne, bravo, bravo. Da, bre. Cirkus, ne znam kako se zvao. Luizijana. Si ostavio? Otišao ja u cirkus, fino, kada ovaj... Svašta, ne, došli tamo kao prvo, velika je ona šatra, strašna, veoma kvalitetan cirkus, nisu ovi prevaranti. Ja. I, ovaj, i kako je ono publika okolo kako sedi, sad padala je pre toga, ujutro je padala kiša, uveć je bila prijestava. Pa i sad, kako smo došli tamo na tu prijestavu cirkusku, da sednemo mokre one stolice i klupe, ono, a mene je Radojka se pisnula, nov komplet, vuneni, sve ovo, ono. I ja ne znam šta ću, kaže ona, deda, di da sednem sad, inače ona kad sedne zauzme dva mesta, znate, volim komfort. I ovaj, i ja se setim, vidim plakat onaj za cirkus, tad i tad, tu i ono, znate, i slika. I ja trgnem onaj plakat, stavim je ovako, Radojka sedne, ja sednem pored nje i gledamo prijestavu cirkusku, cirkuzansku, bili oni klovnovi, bili slonovi, bila neka životinja slična idemi, joj nisam mogao da definišem koja je. Bili... Kaži majmuni i gotav si. Nije, nije, majmuni su lepši mnogo. Nego ovaj... Bila baba na trapezu, deda na trapezu, fenomenalno bilo, ono, završila se predstava, mogu vam reći, dobro je prošao taj menadžer, bilo je 5000 prodatih karata. Mm-hmm. A, završili mi i krenuli moje Radojka i ja kući, držimo se za ruke ovako, fino, i sad kako smo došli pred kuću, ja, Radojka, je ključ kod tebe? Kaže, ona, jeste. Rekao, otključaj. I ona se sagne, malo je kratko ide, da ubode ovako, ja, kako drži ruke, imam šta da vidim. Okrenem se, iza nas 5000 ljudi u koloni. I rekao, šta je, bre, ovo, bre? Ljudi, šta tražite vi? Oni svi ćute i čekaju. Ja se okrenem, Radojka i dalje nabada, kad ima šta da vidim. Ono kako je sela na plakat, ocrtalo je se na guzici i kaže, večeras u 8 svima besplatno. Wow. Vi ste čuveni evropski prevodilac. Da li se i dalje bavite? Profesore, pa ja to bosanski ovo nema. Odlično. Molim vas. Kako se na bosanskom kaže, recimo, palica? Đuro. Nije, mislim, ovaj... Pendrek efendija. Pendrek efendija. Pendrek efendija. A policajac sa motorolom? Pendrek efendija s tužibabom. Služi babo. Sve znam. Đuro. Daj sam. Vi ste svestrani, jel tako? Umjetnik. Da, gledao sam skoro TV Crne Gore i video sam vas kako dajete vremensku prognozu. A, jeste vidjeli, profesore? Da, ali nisam dobro čuo, pa mi je ponovite, molim. A nije se ja to dugo radio, nažalost, profesora, bio sam talena za to veliki, razumijem. Da. Zamijenjiva sam jednu moju prijateljicu, rođaku, bila na trudničko bolovanje, razumijete vi? Proračno. I znate kako izgledala moja vremenska prognoza, profesora? Kako? Izbačili su me odmah, šta ću? Baš me čudi. Ovako ide, završi se dnevnik, pojavim se ja ovako pred kamere i onda kaže, poštovani gledalci, djevojke su danas dijelimično suve,
biti normalno prohodne. Aha. Na pojedinim mjestima su mokre i vlažne. Švaleri oprez. Hvala. Ajde, vi izvolite. Da li znate koliko država ima u Evropi? Evo, učiteljice, znate koliko? Koliko ima? Tri! Kako? Tri države. Tri. Kako tri, bre? Samo tri države ima u celu Evropu. Ma ne lupi. Evo, sad ću da nabrojim. Evropa, kandidati za Evropsku uniju i Srbija. Kad smo već kod Srbije i ulazku u Evropu, ući ću u Evropu. A znate zašto? Pa evo primjera. Piroćanac, moram to, oni su mi simpatični. Zove Piroćanac svoje devojče. I kaže, halo, halo, tete Milojka, dobar dan. Kaže, o, zdravo sine. Mogu da, jel tu Ivana? Kaže, a ne, nije trenutno tu, nije kući. Ivana je trenutno na ručku. Aha, pa kad siđe s ručku, neka dođe odmah kod mene. Nemoj da vam kažem, ne bi ja, da sam ja na Hrvojevom mestu, ne bi se mnogo pravio važan. Znate što, mislim, ti Hrvati i njihova evropska zajednica, to je vrlo diskutabilno. Mi Slovenci smo odavno ušli u Evropsku uniju srećom, pa da, znamo te Hrvati. Čujte, pa on, znate kad je njegov mali od ovoga ovdje, mali ovaj sinak njegov, da kaže, Krešimir, da, kad je pitao ga tata, izvini, moram da saznam tajne u seksu, ko cepa, onaj gore ili onaj što je dole? Kaže tata, pa uvek cepa onaj što je gore. Kaže tata, požuri brzo u kujnu, mama pocepala poštara, brzo. Tako da ne bi... To je, profesore, ovo mene sve posjeća. Ja, kakvi sam ja baksus, pa ne mogu da vjerujem više profesora sebe. Majke, ja ne mogu ispada podeći. On je to neki baksus, njega crna mačka kad ga vidi. Beži da je džuro, ne pređe put. Ja, živi sve. Bez zavrstivanja, molim. Učitelji, pa ovaj džuro je toliko ružan. Svi se ga se, oni miševi kad ga vide, penju se na Stonisevićima. Če te bežim, sram da ti budi. A vi je fin, jovajte, profesor, nemoj da me prekida ova budala kad priča. Bez prekidenja, molim vas. Neću ti da bi šulci. Uš, muka me uvati ovako, profesore, kad vidi. Ja vode kad profesore se zesnem tako ko žene. Ja se stalno vraćam na temu, vi bježite od teme. Kaži, ajde, kaži. Daj bo, ljudi, jedan savjet za vas, muškarci, za vas, profesore. Ne mojte nikad kad dođete kasno kući odmah da navalite, razumiješ? Da. Što? Jer smo umorni. Tako ja skoro došako, lijepo se me kasno, ja razgaćim se, jeli, kako treba, kačo je. Taman se nasložim, ono, ka daske na pilanu jedno na drugo. Zaspem, profesor. Zaspah povrnje. Posle 5 minuta bile lijepo se vađuro, ja da ne bi očel se dizat, noćas jedan od vas dvojice. I ja se digu. Fiko, ja? Diži dupe. Molim vas, recite nam, zašto ste se vi oženili? Zašto sam se oženio? To ne zna niko. Pa profesor, oženio sam se da ne moram više uvlačiti stomak. Profesor, izvolite. Ja moram nešto da vas pitam. Jeste pročitali skoro Hrvojev dosije? Pa nisam. To je dosije X. Trebali ste, profesore, trebao je da navede pod ono brat ili sestra, da li ima, on nije ništa napisao, a Hrvoje je blizanac, je znate? Ima brata blizanc. Je? Yeah? Da. Obojica su muća. Izvolite, Đuro. Zvona, subrate. Profesore, da vam se pohvali. Opet. Svima vama ovdje, možda nijeste znali. Jo. Što ste rekli da sam svestran, to je živa istina. Jedno vrijeme sam radio kao voditelj kod Popovića, vodio sam onu grand paradu. Kod Popovića? Kod Popa. Saše Popovića? Izbačio me. A što? Zašto nije važno? Zato što sam baksus, profesor. Šta je? Izbačio me kao krpu napolje. Došao kraj emisije, primiče se kraj i odjava moje emisije išla je ovako. Poštovani gledalci, za moj izgled večeras pobrinuo se Rubin Kruševac.
izvolite. Jer znate zašto Pazarka pere veš na dnu mora? Zašto Pazarka? Čula da Ariel pere dubinski. Pa jeste. Pere dubinski. Sedi. E, znate koja je prva srpska obaveštajna agencija? Koja? Nije sada srpska obaveštajna. Koja? Ovi imaju ci, ovi imaju dva vrana gavrana. Ide iz ove pesme, dolećela dva vrana gavrana, pa govore. Sedi, bodo. Da, vidim kak da šta je pečala. Sram ti bil. Dobro, sedi. Nemoj da se ljuti. Neću da se ljuti, majče da sedi. Dobro. Pošto ja vidim da ste se vi pozabavili s temom s dopunskog časa... Je seks! Jeste. Mene zanima kako izgledaju vaše žene. Ja ću reći, pohvalite, moja Laurica je toliko korpulentna, molit ću lijepa. Njena stražnica je toliko elegantno popunjena. Da sam ja to čak mogao i dokazati. Evo jednom momentu ovako uzmem, na stolicu stavim jabuku... Moja Laurica sjedne, ustane, jabuke nema. Ma daj! Plop! Ma daj, ne priče, ne bože! Ma nije to tačno. Jel? Nije to tačno! Ma ja... Moja lijepo savajka dvokrilni šifonjer pozadi, profesor. Trokrilni, nije dvokrilni. Ja sam isto tekstiranju. Profesore, ja na stolicu stavim lubenicu. Ma da, ne preteruj. 13,5 kila. Pa moja lijepo sama kad šedne, pa ustane. Nema lubenice. Majko Božja, profesore. Zvano su im žene alave, to nije normalno. Moja Radojka je jada, jako skromna. Žena onak pre nego sedne na stolicu stavi jedan lešnik. Sedne... Ustane sa stolice, nema stolice. Nema ni lešnika, ni stolice. Puna mi je... Majke i profesore, puna mi je kuća tuđih stolica, bre, ne smijem nigde u goste da odem. Sve... Evo, pre neki dan smo bili kod mog sinovca na svadbi sela, na klupu nestalo 14 svatova. Evo. Majke mi, još se čuje onaj muzičar danas, majko, o ženi, svoje se... I ona se budi. Izvolite. Imam jedan kratak haiku za mog najboljeg prijatelja Hrvoja. Odlično. Jel može? To je takozvani Hrvaiku. Hrvaiku. Oj, Hrvoje, brzo ga će svuci, od Nemačke držim ga u ruci. Sve, ne bre, bro. Sve, ne bre, bro. Iza sluša. Dobro. Dobro. Da. Pa nema ovo što smo čuli sad za žene, ba, ogovaraju žene, ba. Moj život je ko bajka, ba. Ma ne, odlično, čestitam. Ko bajka, toliko vam je lijep život, pa je ko bajka, jel? Nije, profesorice. Žena mi je vještica, ono, sedmoro djece, takvi đavoli da to nema. Ja ću nešto da, povodom veštice, moja šukrija je zljato. Zljato! Super! Evo, jednu noć ja ne mogu da spavam, okrećim se, pretumbam se. Šukrija kaže, šta je, ajde mi, pola četiri ti, ne možeš da spavaš. Ne mogu, Šukrije, ne mogu, dugujem pare. Ne mogu. Kome duguješ pare? Kad mi drizo ovom preko puta, evo, tu gde moja kuća, njemu i ne mogu, i ne mogu da spavam. Dakle, sad ću ja da sredim, bre, kaže, ajde mi, ma da spavaš ko jagnje. Eto. Šta ćeš da središ? Otvori Šukrija prozor. Idris! Znaš one pare što ti duguje, ajde mi. Nikad neće da ti vrati. Zatvori prozor. E, kaže, sad on ne može da spava, ti spavi kako se. Molim vas. Ko hoće da popravi ocenu iz evropske poljoprivrede? Ja! Izvolite, odlično. Kako bre on da popravlja poljoprivredu? Zemlja seljaka uvozi pšenicu i kukuruz i sve živo. Pa šta da radiš? To su ovi naši tako nametnuli. Ali on čovjek seljaka... Ja što proizvedem, prodam. Šta ću? Yeah. Molim vas. Kažite. Ovako. E, kažite koja je razlika između naših i evropskih čobana? Znači, koliko razlika? Može li samo jedna? Izvolite.
Dobro, znači razlika između evropskih čobana i naših čobana je u sljedećem. Evropski čobani čuvaju stoku, a naši čobani čuvaju fotelje. Bravo. Dobro. Đuro, izvolite. Diži. Jer imate vi neki životni san neostvareni? Profesore, životni san svake žene je da nađe muža koji je svakog vikenda na službeni put. Aha. A san svakog muškarce da nađe ženu koja će da povjeruje u to da je muž vikendom na put. Eto, mi smo... Može, tak. Može. Kompliciran. Hrvoje. E, njel, ja bih nešto samo da pripravim. Ne crko, da Bog, da. Nazdravlje. Nego sad ću vam reći, ovaj, meni je simpatičan ovaj, Mrkonjić, ovaj njihov politikant, kako Mrkonjić. Se već tako. Jeste, jeste. Ali znadite li da je on čovjek vjeran i lojalan i nedavno je bio u posjetu kod Mire Markoviću u Rusiji? Ma ne. I onako, kako je došao, kod nje malo da prošetka, da vidi malo kraj gdje ona živi. I tako, šetko se i dođe kod nje. Treba sada da odmori. Kažem, Miro, primetio sam ovdje na ćošku, mnogo su vam lepu, luksuznu cvećaru otvorili. Ona kaže, pa dobro, pa šta? Pa mogla bi da navratiš novu frizuru da napraviš.